Posle sezone za nama u kojoj smo osvojili rekordnu šestu titulu zaredom, rekordni 115 utakmica bez poraza na domaćem terenu, obezbedili direktan plasman u grupnu fazu Lige šampiona. Nije puno prošlo do novog rekorda. Najboljeg starta sezone još od davne 1951. I sada je jasno da je počela nova zvezdina era. Kada se okrenemo samo par godina unazad, bilo je teških situacija. Zato je naš uspeh još značajniji. Ali ne želimo da stanemo. Gladni smo pobeda. Na svakom terenu. Sa svakom novom utakmicom ulog je sve veći. Želja za pobedom je sve jača. A rekordi ispred nas su sve veći. I bit će sve teže i teže da ih dostignemo, ali probaćemo. A zajedno sa vama osjećamo se snažnije i verujemo da to možemo. Zato želimo da vam kažemo hvala. Vama, navijačima. Članovima naše porodice za podršku i kada nije bilo lako. I za bezuslovnu ljubav koju ste iskazali sada sa rekordnih 20.000 članarina. I verujemo da je to samo početak. Usudit ćemo se da sanjamo i 50.000 nas. Kao što smo se usudili da sanjamo rekorde. Šaljemo veliko crveno-belo srce. I našim zaposlenima njih 250. Koji su srce ovog pokreta. I koji su uložili i noć i dan. Veruju ljubav u našu zvezdu. I spremili vam puno noviteta. Napređena je infrastruktura i postavljena je nova travna tapona. Zamenjena su sedišta. Gradimo ekskluzivnu centralnu ložu. Spremimo još mnogo iznenađenja i aktivnosti za celu našu porodicu. I to već od septembra, kada slavimo 60 godina naše Marakane. Našeg mesta susreta. Nećemo se predati. Nastavljamo da se borimo. Za našu zvezdu. Za vas, za naše zaposlene, za Marakane. Za pobede i nove rekorde. Ovo je zapravo tek početak. Početak nove zvezdine ere.